Ja moram da priznam da mi je sad savršeno jasno kako su se moje babe i deda osjećali kad sam ja donosio prve ploče i gramofon u selo i kad su oni gledali u to čudo. Tako ja, pored njih, pored ovih pametnih glava, osjećam se zaista kao iz prošlog veka, možda i jesam iz prošlog veka uveliko. Ovo su mladi ljudi koji su samo četvrti razred osnovne škole, imaju više računarske pismenosti nego cela četa nas iz prošlog veka. Meni je zadovoljstvo pozdraviti mlade šampione iz osnovne škole Dimitra Davidovića, njihovu učiteljicu Nevenu Perić. Dobro jutro, dobrodošli u naš studija. Dobro jutro. Ja moram da kažem da ću morati malo da koristim sad mikrofon i da uperim prema njima, jer nemamo dovoljno bubica u ovom studiju za sve njih. Nažalost, nismo predvideli da će biti ovakva grupa velikih šampiona. Nevena, održano je takmičenje iz računarske pismenosti, tako online takmičenje. Da, u pitanju je međunarodno takmičenje iz računarske informatičke pismenosti DABAR, koje se održava već nekoliko godina. Naša škola se prošle godine priključila. Prošle godine smo imali učesnike samo iz starijih razreda i to iz područne škole u Udovicama. To je organizovala koleginica profesora informatike Marijana Jurić. Ove godine su opet oni bili učesnici, ali priključili smo se i mi mali. Naši drugari iz Udovica, iz predmetne nastave, su se, u stvari drugarice, tri devojčice su u pitanju, su ostvarile fantastičan rezultat, plasirale su se na republičko takmičenje koje će biti ove subote u Beogradu u matematičkoj gimnaziji, tako da možda se vidite ponovo, možda ćemo ponovo biti vaši gosti. A ovde su sa mnom danas došli učenici četvrtog razreda koji su ostvarili stvarno fantastične rezultate. Ovo je prvi put da učestvujemo na takmičenju. Imamo čak četiri učenika koji su osvojili maksimalan broj poena. A ovo ovde su sve prvo, drugo i treće mesto. Ima i devetoro, tako? Jedna devojčica nije tu, ima ih desetoro ukupno. I stvarno su fantastičan rezultat ostvarili, to je, u pitanju su zadaci koji u stvari podstiču algoritamsko mišljenje, znači uglavnom su zadaci gde je potrebno da se razmišlja, ne može da se navežba, mada mi smo vežbali. Vežbali smo tako što smo radili zadatke iz prethodnih godina, sa takmičenja iz prethodnih godina, ali prosto to nije šablonski rad, to je stvarno nešto gde treba samo da se misli. Ajde ih predstavimo redom, tako. Ovako, pored mene je Mihajlo Đorđević, ajmo, osmeh. Je li on ostavio maksimalno pojene? Svako ovde, s maksimalnim ili ste ih? On mora da sedi pored mene, mnogo voli svoju učiteljicu, pa zato neće da se odvaja od učiteljice, a naročito voli da učiteljica drži ruku na njegovom vratu i da ga češka. Dakle, pored njega je Hana Palić, Aleksandar Knežević, Staša Stojković, Višnja Vasić, Aleksa Janjić, Jelić, izvini, Pavle Gajić, već sam zaboravila sva imena, Vanja Đurić i Lena Cvetković. Dobre, uspeli smo nekako da vas predstavimo. Ono što je pred svega meni ovdje nejasno, ja bih volio da vi pojasnite lepo i ovim mladima koji se razumeju i koji su kao vi dovoljno informatički i računarski pismeni, ali i ovim starijima, kako je to izgledalo. Mnogi su skeptični i sumnjičavi kad govore o tom online takmičenju, isto kao online studiranju, jer smatri da vi možete sad nešto tu, odnosno da možete se podvali, međutim ne može, jeste vi tačno na svom tom profilu, tako. Da čujemo, Pavle, tebe, kako je to izgledalo? Sedete za kompjuter? Pa da, dobijemo zadatke. Zadatke su bili teške uglavnom i imali smo određene vreme i to proveravamo na kraju.
Šta sad znači, sad se rekla da je u pitanju to algoritamsko razmišljenje, da ne može da se ne vežba, odnosno može da se vežba i zadatak koji su slični, ali ne isti, nijedan zadatak ne isti. Kako izgleda jedan zadatak, recimo, ajde, kažete? Pa, na primjer, dobijemo neke kvadrate i onda, kao, šta bi se desilo kad bi kliknuli dugme, kako bi bio redosled? Onda moramo da napišemo, pa mislim da nacrtamo, pa da sve pogledamo i šta je, mislim, ono kad se okrene cijela slika, onda ispane tako. I on, vi ste tu pokazali... Pa da, da, od prilike sad pokušao, pa to je ono... Iz prošlog veka teško da smo shvatili šta je on rekao, ali oni razumeju. Oni razumeju, dobro. E sad, ako kažete vi meni, na koji, može da se vežba, može da se hiljog zadataka uradi, ali mora da postoji nešto što se zove predispozicija. Znači, da budete skloni tome. Vi to vežbate svakodnevno, tako? A vežbate tako što to radite u vašem svakodnevnom životu, na društvenim mrežama, ako imate pristup kojom radite i dozvoljavaju, ili boravku na internetu i na kompjuteru. Kako izgleda vaše vežbanje? Na koji način vi to sad vežbate? Pa dobijemo kao zadatke na papiru i onda ih radimo. I tako vežbamo, a... Imali smo i dodatne časove na kojima su bili zadaci opet na kompjuteru i radili smo ih i ti zadaci slični su bili isto i na takmičenju. Zašto tako? Staša. Da čujemo ovo Mohanu i ovo momka koji pokušavaju da mi pomognu malo. Koji su zadaci bili vama najzanimljiviji, a koji su bili najteži? Meni je najteži zadatak bio da bacamo različite stvari kroz vodopade i na mostovima od vodopada nalaze se čarobnjaci koji ih pretvaraju u druge stvari. I onda trebamo da bacimo, na primjer, neku stvar, da li ribu ili šargarepu u prvi, drugi ili treći vodopad i da na kraju postane drvo i da dabar može da pojede. To mi je bio najteži, a najlakši mi je bio da nađem put pčelici najlakše do košnice. A što je bilo najzanimljivije, Hana, tebi? Meni je isto bio taj zadatak sa dabrom gde se bacimo šargarepu, na primjer dobijemo ribu, tako, da bi dobili drvo. Čujemo ovu levu stranu, šta su oni radili, evo vas dvoje, kakve ste vi zadatke imali? Pa... Nisu imali iste, nemajno, tako, kako se razumio? Imali su, bilo je 7 zadataka, zadaci su bili isti, ali nisu ih dobijali u isto vreme, nije bio isti redosled. A nije mogao bude prepisivanje, ali tako? Tako je. Višnja, hoćeš da ispričaš šta smo radili u regionalnom centru? Pa, išli smo da programiramo, isto tako na kompjuterima, da bismo... Vidimo mi to da ste vi često u regionalnom centru i da ste rado viđeni gosti tamo. Miljana Kravić je pričala o tome, a i vi lepo sarađujete. Mnogo sadržaja imate tamo. Mi mnogo lepo sarađujemo sa regionalnim centrom, sa muzejem, sa bibliotekom gradskom. Povremeno držimo časove na sva tri mesta. Konkretno u regionalnom centru održavamo časove, odnosno u regionalnom centru se uključujemo u aktivnosti u okviru nedelje programiranja. U petak smo bili da obeležimo sat programiranja. Ovi naši đaci od drugog razreda, dva puta godišnje najmanje, idu tamo i malo programiraju. To su neki početni koraci, programiranje uz korišćenje blokova, ali prosto stiču ta prva iskustva, pa možda će neko time da se bavi, a i onaj ko se ne bude time bavio, u principu to je jako važno za razvijanje logičkog mišljenja. Ajde, čujemo što nekoga tamo sa kraja nisu, oni su mi malo poveli, ja ću, šta je sad, uplašili ste se, a svi ste rekli, ja ću da govorite, ja sam mislio da će mi se trebati 2 sata, kad sam ne mogu da vam izvučem reči, postoje neki zadatak sa izvlačenjem reči iz usta, neka virtualna klešta za izvlačenje reči. Ajde da čujemo tebe. Nažalost, ne postoje još uvek. Znači, šta je tebi bio najteži zadatak, šta najzanimljiviji? Najzanimljiviji mi je bio isto taj sa pčelama, najteži isto taj sa vodopadima. Ako ćeš da opišeš neki zadatak,
Iskreno, ja zadatke nisam sve ni videla, ja sam se bavila tehničkim delom, tako da ne sećam se koji su sve zadaci bili. Bila je... Sa robotima isto. Aha, zadatak sa robotima. Mislim, ćemo da nađemo da. Koji nije imao para. Da. Koliko njih nije mogo da učestvuje u toj noći. E sad ovako, moram da vas pitam na kraju ove priče, pa ćemo onda pomenuti još neke sadržaje koji se dešavaju i najaviti nešto u vašoj školi gde stalno nešto dešava. Vi možete da upotrebite ili zloupotrebite vaše znanje iz informatike i računarstva. Možete recimo da vaš kompjuter zatvorite da tata i mama ne mogu da uđu u njega. Za početak. Da li smete to da uradite uopšte? Da. Da, da, on sme, evo. Da, da, on je. Sad vam je jasno zašto on sedi pored mene. Da. Znači, tvom Mišo. Kompjuteru i telefonu roditelji nemaju pristup, ali tako? Možda... Imaju. On je u stvari dobar. Samo voli tako da se našali ponekad. Samo se pretvara, da. Da. Fino. Na koji način možete da upotrebite to vaše znanje? Možete recimo nama starima nekad objasnite nešto kada vas pitaju. Jel znate više od vaših roditelja kad je korišćenje računara u pitanju? Da. Da. Kad je pitanje neki strani jezik nas. Da, evo, stani, da, stani jezik. Evo, smaraj ono po stemu. Ja otvorio sam Facebook profil, pa sad mi treba da tamo stavim status veze da sam oženjen ili ude tati malo. Kaže, ja malo, pa to je, ba, jednostavno. Ima takvi, takvi što je. Ima, naravno, da. A mobilni telefoni, je li tu? Jeste tu bolji od roditelja? Da. Njima sve mora da se objasni. Da im se napiše redosled. Da. Dobro, ništa, onda vi njima ostavite na ekranu lepo ispisane redoslede, ovako se uključuje dugme za uključivanje, ovo je pristup, ovo i tako dalje. Ništa, baš mi je drago da ste pokazali takvu izvanrednu računarsku i informatičku pismenost i da, eto, oni potvrđuju, nema nešto samo jedan primjer, mi svakodnevno afirmišemo te mlade ljude raznih starostnih doba i raznih aktivnosti sportskih, kulturnih, ovakvih, školskih, da zaista imamo lepu budućnost i da su ta deca najveće blago koje imaju. Vi to znate mnogo bolje od mene, radite s njima, radite sa puno volje. Vi imate mnogo aktivnosti. Imamo mnogo raznovrsnih aktivnosti zaista, imamo sjajnu saradnju sa lokalnom zajednicom i često tako izlazimo iz okvira same zgrade. Recimo, bili smo strašno uključeni u organizovanje noći istraživača, to nam je bilo strašno zanimljivo, išla je cijela smena, ili se sećate kad smo išli u hol Doma kulture da gledamo oglede i onih balona ispred... Da, neki su se vratili posle sa roditeljima, doveli su i roditelje. Često organizujemo časove u muzeju u Smederevu i jedan takav čas je nagrađen trećom nagradom na konkursu Digitalni čas, koji organizuje već godinama Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i drugo ministarstvo se zove Ministarstvo trgovine, telekomunikacija i nešto, ne znam kako još. To je čas koji je su upravo ovi đaci, kome su prisustvovali upravo neki od ovih đaka, ono kada smo čitali QR kodove i snimali filmove, ili se sećate? Mišo, hoćeš da nam ispričaš šta smo radili tada u muzeju kad smo snimali filmići, kad ste čitali QR kodove? Jel se sećaš? Evo, uzmi mikrofon. Tamo smo imali kao neke... Nas smo podelili smo se u nekoliko grupa, pa smo mi zatim tražili te krugove po cijelom muzeju. Kodove, dobro. I na kraju bismo otišli na tu neku tačku gde je zapravo ta stvar koju mi tražimo. Jeste snimali filmove o tim ličnostima? A šta smo na kraju radili? Je li bio neki kviz? Na kraju vi dizali karte, kartice. Na kraju je bio kviz. Mi smo, zato što smo imali filmove, mi smo prvo odgledali te filmove, pa smo onda na osnovu tih filmova odgovarali na pitanje. A kako je učiteljica proveravala da li znate odgovore? Pomoću čega? Šta sam radila? Toga se ne znam. Vi ste imali kartice? Pomoću mobilnog telefona.
Tako je, ja sam mobilnim telefonom skenirala kartice i proveravala da li ste tačno odgovorili na pitanje. Mi smo skroz cyber... Mi smo skroz cyber ekipa. Ozbiljna cyber ekipa. Ne znam, mogućemo ćemo da kako to lišemo uređaje, da nam niste nešto ušli i kako voli, tako dalje, šalim se naravno. Pripremate još nešto, tako? Mi pripremamo još jednom novogodišnji maskembal. To sam teo da ne. Pozivamo naravno naše drugare sa televizije da dođu da snime maskembal, ali moraju i oni da se maskiraju. Kod nas se maskiraju i nastavnici i učenici, moraju i gosti sa televizije da budu maskirani. Mislite na Čika Svetu, snimate li se? Između ostalog i Čika Svetu, Boga mi i ovog Čika Joku koji drži mikrofon, ne može da se sakrije iza mikrofona i da nema masku. Mi ne moramo da se maskiramo, mi već izgledamo kao stara skoč od stotinu leta i kutu kalija. I ja moram da naglasim da je, pošto stvarno smo se mnogo uključili u realizaciju raznih aktivnosti. Imali smo posetu iz školske uprave Ministarstva prosvete ovih dana i oni su baš pohvalili naš entuzijazam, našu saradnju sa lokalnom zajednicom. Pohvalili su to što smo svi uključeni i rekli su da smo jako mnogo napredovali. To jeste. Dolazimo sa zadovoljstvom da zabeležimo i vaše nove napretke u svemu i naravno ovo što radite. Dolazimo zajedno sa vama na... Ali maskirani. Maskirani, obavezno obećavamo. Sad ću do fundusa, bliže fundus za ono ko stoje, da pogledam malo šta ima, to ima svačega. Naravno. Pa ćemo da uzmemo nešto. Imamo i tamo drugari i sa njima imamo sjajnu saradnju. Vrlo često naravno koristimo salu Doma kulture, oni nam svaki put izađu u susret, a kada nama treba nešto za neku aktivnost u školi, oni priskoče sa svojom opremom, tako da zaista smo drugari sa svim ljudima koji okružuju našu školu. Jeste, i lepo negujete to svaka vam čast, nastavite tako i dalje. Kad stignu ovi rezultati iz ovog starih jaza, da, za ove tri devojčice iz Udovica, onda ćemo i njih da... Sledeće nedelje, eto njih u jutarnjem programu. Vrlo rado vas te. Odjavit ću ovo vašim rečekom, ovaj prilog, ovo gostovanje, ćemo da isečemo, pa ćemo onda da aplaudujemo, pa ću ja to da šerujem Neveni na Facebook profil, onda ćete vi da dobijete, eto. Jesmo se dogovorili? Razumeli smo se, potpuno smo se razumeli. Hvala vam na gostovanju, mnogo uspeha i bilo mi je veliko zadovoljstvo što sam vas upoznao i što smo razgovarali o ovako lepim temama. Hvala još jednom. Hvala.